Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u emitovanje naše 6. emisije na virtualnoj B televiziji. Direktor naše medijske kuće, glavni i odgovorni urednik B programa Nikola Brečnajder, pripremio je specijalnu emisiju posvećenu pozorišnom festivalu pod nazivom Fetra. Ovo je 15. po redu festival tradicionalnih pozorišnih formi Vojvodine, koji se održava u saradnji sa Savezom umetničkog stvaralaštva Matera Vojvodine i Kulturno-umetničkog društva dr. Borisav Jankulov. U pratećem programu festivala otvorena je i likovna kolonija Gest iz Sečnja, pa slikom prelazimo na prilog koji je za nas pripremila saradnica B televizije Marija Blanuš. Poštovani gledaoci, kao što vidite, nalazimo se u holu Doma kulture, pa deli nas svega jedno pola sata od kulturne manifestacije pod nazivom Fetra. U pratećem programu ove kulturne manifestacije je takođe i izložba likovne kolonije Gest iz Sečnja. Naša večerašnja sagovornica je gospođa Zorica Novaković, pa će nam nešto više reći o ovoj likovnoj koloniji. Dobroveče, Zorice. Dobroveče. Drago nam je što ste sa nama večeras. Možete li mi reći nešto više o koloniji, likovnoj koloniji Gest, na primjer, kada je nastala? Likovna kolonija Gest je prvi put organizovana 2007. godine i u kontinuitetu smo je sve do pandemije koronavirusa organizovali. Ove godine, 22. je bio 15. saziv likovne kolonije. Ona inače ima status međunarodne kolonije i slikarske i vajarske. A možete li nam reći otkud ideja, ko su osnivači? Osnivači kolonije su članovi pozorišnog kluba Gest. Inače, pozorišni klub Gest postoji od 2000. godine. To je grupa mladih ljudi iz pretežno iz Sečnja, ali pridruživali su nam se i ljudi koji su bili zainteresovani iz susjednih mesta, pa i iz nekih malo udaljenijih krajeva, tako da smo kroz razgovor došli do zaključka da bi mogli da pokrenemo jednu takvu inicijativu. Prvih par godina je bilo bez neke veće podrške, ali smo istrajali u ideji. Prvo je bila samo slikarska, posle i slikarska i vajarska. Tako da, evo, već 15 godina radimo, ja bih rekla vrlo uspešno radimo. Imamo u fundusu preko 200 slika, imamo 26 skulptura postavljenih u prostoru, još nekoliko čeka na postavljanje, nekih 50 minijatura vajarskih i jednostavno to su neki rezultati koji su očigledni. Inače, ne samo da je međunarodnog karaktera kolonija i akademskog karaktera, dakle na njoj učestvuju slikari i vajari koji su završili Akademiju umetnosti. Odlično, to bi bilo moje treće pitanje, ali pošto ste već odgovorili, nećemo vas više maltretirati. Hvala vama puno, prijatno, uživajte i vi. Otvaranju festivala prisustvovao i sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva Matera Vojvodine, gospodin Savo Mučibabić, kao i predsednik opštine Sečanj, gospodin Nebojša Meljanac, koji je ujedno i otvorio festival.
Hajdemo da pogledamo kako je proteklo svečano otvaranje. Dragi građani Jaše, Tomića i Sečnja, gosti festivala, uvaženi članovi žirija, pozdravljam vas u ime 250.000 članova Saveza, organizovanih u 1800 različitih oblika delatnosti, koji svaki dan vrše misiju širenja i afirmacije stvaralaštva građana Vojvodine. Ovaj festival kao završni čin predviđenih selekcija unedrio se ovde u Jaši Tomiću, mestu gde je stvaralaštvo važno koliko i zemlja koja nas hrani. Mi ovde okupljeni ne poznajemo Šekspira, Rasina, Ibzena, Sterije, Nušića i ine velikane, ali oni, pozorište nas je u to uverilo, dobro poznaju nas. Zar u svakoj predstavi koju ovde gledamo, ne prepoznajemo sebe, naše komšije, poznanike i prijatelje, naš društveni establishment, zar ne prepoznajemo život i istinu i pobunu kao sveto trojstvo svake ozbiljne umjetnosti. Zadivljujuće je za mene, koji to nikada nisam umeo, kako jedan čovjek, glumac, uspeva da izađe iz svoje kože i uđe u dušu drugog čovjeka, lika, da se u njegovoj koži osjeća kao u svojoj i kako ti istinski neimari misionari od reči prave igračke, od likova ikone, od iskrice trenutka utisak za pamćenje. Veličanstveno je i ovo, kada se zavese spustite, čarolija još traje i traje i traje. Taj čudesni odjek svake predstave u nama se pretvara u titraj koji nas tera da se ponovo ovde i drugde vratimo pozorištu i da se u radosti uvek srećemo i jedni drugima radimo. Hvala rukovodstvu i članovima KUD-a Borislav Jankulov-Đekša, što je u teškim uslovima nakon pandemije uspeo da ovaj festival i dalje ima reputaciju značajne manifestacije na kulturnoj mapi Vojvodine. Dugujemo za hvalnost i opštini Sečanj, koja se u niz minulih godina, kao i danas, trudila da podrži ovu manifestaciju kao i smotru recitatora Vojvodine. Glumačkim ansamblima želim nadahnuta izvođenja, a vama, uvažena publiko, da istinski uživate. Živeli, zdravo bili i vas da se ovde i drugde iznova u sreći sastajemo. Poštovani prijatelji pozorišta, dragi gosti, čast mi je da kao predsednik organizacionog odbora otvorim ovu predivnu manifestaciju i da poželim ugodne i naredne festivalske dane. Uživajte, draga publiko. Glavni pokrovitelj ovogodišnjeg festivala FETRA je opština Sečanj. Sponzori su sledeći: Aleksandra Šašaroga, Milan Zvijer, Branislav Petrov, Ilija Peško, Draginja Gligor, Dušica Lukinić, Radoslav Popara, Milan Žebeljan, dr. Toma Mladenović, Katarina Zarin, Mirjana Petrov, Ljiljana Doder, Igor Denda, Draško Drašković, Aleksandar Budiša, ZZ Agrosoj Neuzina, PRP Sveti Nikola DO Sečanj, PP Ratar Jaša Tomić, Milorad Ćuk, Hotel Crveni cvet DO Sečanj, Ljubiša Rikalo, Ivan Milanović, Danijela Vasić i Jelena Guran. Medijska podrška: NMR Info, Medijska kuća, Jaša Tomić, BTV i Liz Zrenjanin. Čast da otvori festival pripala je domaćinima, amaterskom pozorištu Đorđe Damjanov-Đekša, koja je odigrala predstavu Na sav glas. Ona je autorski projekat Radovana Zupca, koji je ujedno potpisao i režiju za ovaj pozorišni komad. Uz prepunu salu publike i gromoglasne aplauze možemo reći da su gledaoci uživali. Za glumca večeri proglašen je Siniša Jerinić, a nakon odigrane predstave glumci i gosti prešli su u galeriju Doma kulture, gde je organizovano koktel veče sa hitovima kvalitetne muzike. Dođite na izložbu birokratskih reacija, to je nova umetnost, ako niste znali. Dođite, i vi, građani, dođite, pare ćemo vam dati. Samo.
dođite, građani, samo dođite, građani, čekamo vas, građani. Dođite, građani, gde ste, građani, ovde se izlažu ljudi u kavezima. Kupit će vas birokrata sa trospratnom kućom, igrat ćete konja za njegovu decu. Kupit će vam kožne ulare i srebrna svetla. Samo dođite, građani, samo dođite, građani. U drugoj noći festivala odigrana je predstava pod nazivom Srpska posla u izvođenju amaterskog pozorišta Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva. Predstavu je režirao gospodin Milan Martinović. Reakcije publike bile su odlične, a za glumca večeri izabran je Mile Galović. Znači ovako korao na zeca, što je? To ti je kube dinamika razvoja. Ali da ne šerim u temu, ej, mogli bi ući u politiku, a tu sam tamo. Ja ne znam da stoji svoga, brate. Tako je, kure i dobra, ti izmeri dobra. A, volja te našo, ovo. Nisam kao ti, pogledaj. Poštovani gledalci, kao što imate priliku da vidite, sa mnom je gospodin Milan Martinović, upravnik amaterskog pozorišta Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva. Milane, kada ste počeli da se bavite pozorišnom režijom? Pa prvo, dobroveče vašim gledalcima. Evo, ovako, da prva reč bude odavno. Znači, prvu predstavu sam napravio kad sam imao 19 godina i posle toga do dan danas, znači skoro bez prekida, ja sam napravio nekih 60-ak, ne znam tačno, ali preko 60 premijera u Banatskom Karađorđevu i bližoj okolini. To je popriličan broj napravljenih predstava. Vi ste kod nas redovno na pozorišnom festivalu Fetra. Pa sledi pitanje, kako ste odabrali ovaj dramski tekst Srpska posla? Pa siromašna i mala pozorišta kao što je naše pozorište, a i vaše. I mislim da je prednost raditi savremeni dramski tekst, između ostalog i zbog toga što se ne moraš vraćati u epohu, znači kostimi su jednostavniji, scenografija opet jednostavnija, može, a ne mora da bude, kod mene uglavnom jeste. Savremeni dramski tekst je između ostalog i nešto što odgovara prostoru u kom mi igramo. Znači, mi igramo na kamernoj sceni, naše pozorište je malo i u tom nekom prostornom smislu, pa onda i veća scenografija, nemamo gde ni da je sklonimo. A i između ostalog i savremeni dramski tekst, možda i najpreciznije, odslikava i savremeni trenutak. Naravno, isto to i klasika odslikava savremeni trenutak, ali mi smo se eto odlučili tako. Zašto baš ovaj tekst? Zato što živimo u vremenu koje u kome se briše granica između lepog i ružnog, između dobrog i lošeg. Hteo sam dramski tekst koji bi bio direktan, bez tih umetničkih podvarijanti koje vire. Ja sam hteo da kod mene sve dreči, baš onako s surovom realnošću. Živimo u vremenu koje stvara krajnosti, kao što su likovi u ovoj predstavi. Krajnosti u kojoj ni jedna ni druga nisu dobre ni za budućnost. Ne samo našeg, nego i bojim se da je to planetarni proces. Baš to, znači nestajanje te jasne granice između, kao što sam malo pre rekao, lepog i ružnog, dobrog i lošeg. Eto, to je moj neki pokušaj da to onako bez obrata. Mislim da ste zaista i uspeli u tome da prikažete večeras. Lično sam gledao predstavu sa balkona i mogu reći da je stvarno bilo dobro. Hvala Nikola, ali ne volim ovu predstavu. Ne volite? Ne, momci igraju odlično. A da li ste zadovoljni večerašnjim igranjem vaših glumaca? Da, zadovoljan sam. Posebno zato što nismo igrali od marta,
a u Jašu smo morali naravno doći, jer Jaša je zvala. Došli smo posle samo dve probe, a planirali smo bar četiri. Ali mislim da su se izvukli i snašli. Da li ima nekih novih pozorišnih predstava koje planirate da radite u nekoj bliskoj budućnosti? Pa, evo, danas je sreda. Mi u petak 30. otvaramo pozorišnu sezonu u našem malom pozorištu premijerom Čorbot kanarinca Miloša Radovića. Znači, od prvog i drugog isto igramo, ali i dalje svakog vikenda do proleća neku od naših predstava ili gostovanja naših prijatelja. Uglavnom, pozorišna sezona od 1. oktobra počinje u Karađorđevu. Eto, ovom prilikom pozivamo sve gledaoce da dođu na neku od pozorišnih predstava u režiji gospodina Milana Martinovića. Hvala vam što ste govorili za B televiziju. Hvala Jaši i tebi. Poštovani gledaoci, dobroveče. Moj sagovornik i večeras je Milan Lale Galović, glumac večeri. Milane, dobroveče. Dobroveče. Ovako, moje prvo pitanje bi bilo, kada ste počeli da se bavite glumom? Pa ima tamo negde 2000, 22 godine. Svaka malo čast. Malo samo kasnije. Ne, ni malo. Recite mi, jel pamtite neke uloge onako da su vam ostale u srcu? Pa svaka je, pamti sve jednu ulogu koju sam igrao. Bar neku izdvojite. Pa jedno što mogu da izdvojim, to je uloga Strahinje u Odumiranju, jer sam na Fedrasu u Malom Crniću proglašen kao najbolji glumac, a tada je i partnerka koja je igrala sa mnom bila najbolja glumica i predstava je bila proglašena za najbolju predstavu u celini. To je nešto najbolje. Izuzetno i pohvalno. A ova nagrada večeras ostavila utisak na vas? Pa svaka nagrada je dobro došla i uvek daje ti postrah da ideš malo bolje i višlje u glumi. Nagrada je dobra, publika je bila izvanredna. Iznenađujuće reagovala tamo gde smo mi očekivali, što negde to baš i ne ide tako. Tako da je večeras bilo jako dobro u Jaši. Da, utisak je lep. Radi se o predstavi Srpska posla i moram samo da kažem da ste na mene ostavili baš onako veliki utisak. Bili ste fascinantni. Nemojte baš preterivati. Ne preterujem uopšte. Pa dobro, mi to igramo iz dve godine. Ja i Zecko zajedno. To je nama kao neki drugi, kao čak i normalno posao. Dobro, ima to malo. Možda to publika nešto ne primeti, ali trudimo se da ostavimo dobar utisak. To bi bilo to. Pozdrav od mene i Laleta. U drugoj noći festivala u sklopu pratećeg programa imali smo organizovano i književno veče pod nazivom Male vojvođanske priče. Autor Ilija Tucić ujedno je promovisao i svoju novu knjigu pod nazivom Priče iz Zafirange. Dobroveče, dobrodošli. Sticajem okolnosti, sad je ovo nekako posle ove pozorišne predstave, pa onda ovako i publika izgleda malo drugačija odnosno na ono na što sam ja navikao, pa i sam scenario će verovatno biti drugačiji. Radujem se što je ovako, obično je to relativno neka starija publika, ali valjda sve mlađi uplaše kad čuju da je negde u osnovi nešto što bi se moglo podvesti pod zavičajnu književnost, onda se od toga jako prepadnu, mada to je samo uslovno zavičajna književnost. Da, kaže Darko, čitaću možda samo dve ili tri, to neke najkraće pričice, mislim da nema potrebe za više. Ono što mi se čini mnogo važnije, ovo kao neka, više kao razmena informacija, a naročito kada sam u mestu poput Jaše, o tome ću nešto više kasnije reći, tako da nije samo fraza. Gosti su uživali, a knjige su rasprodate. U trećoj noći festivala revilno je odigrana predstava pod nazivom Ima jedna zemlja. U pitanju je monodrama, čiji je autor teksta Bojan Ljubenović, a u izvođenju Jovice Jašina, glumca Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Renjanina.
U Urnebesnoj komediji gledaoci su imali prilike da zaborave na lične probleme i prepuste se smehu. Kao i svake noći, domaćini festivala sa gostima otišli su na svečanu večeru u hotel Crveni cvet u Sečnju. U četvrtom danu pozorišnog festivala Fetra za najmlađe gledaoce odigrana je lutkarska predstava pod nazivom Divljožder u izvođenju Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina. Režija i tekst gospodin Jovan Caran. Istoga dana u takmičarskom delu nastupilo je i amatersko pozorište HKUD Vladimir Nazor iz Sombora sa predstavom Oporuka. U pitanju je komedija po operi Đakoma Pučinija, rađena po motivima Vanče Kljakovića, a u režiji Lea Jevdić. Nakon predstave održan je okrugli sto. Stručni žiri, gospodin Vladimir Ris i gospodin Simon Grabovac, izneli su svoje kritike, a za glumca večeri proglašen je Dušan Esapović. Poštovani gledaoci, moj trenutni sagovornik je glumac večeri. Dobroveče, Dušane. Dobroveče. E ovako, moje prvo pitanje bi bilo, od kada si počeo da se baviš glumom? Pa aktivno već nekih 4 godine unazad. Fin period. A sad brzo da mi kažeš bez razmišljanja, najdraža uloga? Gracijan. Kako ti se čini tvoje večerašnje izvođenje? Pa ja sam onako dosta kritičan prema sebi, tako da uvek ću da kažem da može bolje. Jer bilo je raznih situacija gde sam odigrao mnogo bolje po meni, ali zadovoljan sam i sa ovim, pošto publika je rekla sve što je imala. Eto, hvala im na tome još jednom. I eto, zadovoljan sam. A reci mi, da li se angažovan još u nekom pozorištu? Da. Angažovan sam u Narodnom pozorištu u Somboru, tačnije pri pozorištu Sombor, kao grupa Sanjari. Tu smo ja i Danilo Grbić koji igrao večeras policajca Matišu. Znači, nas dvojica smo zapravo na pozajmici ovde pod njih za ove dve uloge. Dobro, hvala lepo što si nas udostojio odgovora i ovog razgovora. Hvala. To bi bilo sve. Pozdrav za gledaoce BTV televizije. U poslednjoj noći festivala nastupilo je amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove. U pitanju je predstava Putujuće pozorište Šopalović po tekstu Ljubomira Simovića, a u režiji Aleksandra Baka. Fantastičnom scenografijom i još boljom glumom gledaoci su dugim aplauzom izrazili mišljenje o predstavi. Dok je stručni žiri donosio odluku o pobedniku festivala, gledaoci su u sklopu pratećeg programa uživali u besedi Radovana Zupca po motivima kratkih priča Dopisnici iz Varoši, autora Novaka Zupca. Njegove priče koje su svrstane u jedan serijal pod nazivom Dopisnice iz Varoši prikazuju nam jednu Jašu Tomić, jedan Modoš koji je bio mesto u koje se rado dolazilo,
gosti teško iz njega odlazili, a svi se rado sećali tog mesta. Za izuzetan doprinos razvoju dramskog amaterizma u Vojvodini, organizacioni odbor festivala dodelio je plaketu Đorđe Damjanov Đekša Radovanu Zubcu. Prelazimo slikom u Dom kulture da pogledamo kako je protekao ovaj svečani moment. Sada sledi dodela posebnog priznanja koje je ustanovljeno 2006. godine. Reč je o plaketi Đorđe Damjanov Đekša. Ona se dodeljuje za izuzetan doprinos u dramskom amaterizmu Vojvodine. Ovogodišnji dobitnik počeo je da se bavi pozorištem još 1987. godine. U svojoj bogatoj pozorišnoj karijeri igrao je u preko 30 predstava. Između ostalog nastupao je za kamernu scenu Miroslav Antić iz Senke, za srpsko pozorište u Mađarskoj, za Atelje mladih iz Pančeva, za dramski studio Gest iz Sečnja, za pozorišnu trupu Teatra na granici iz Jaše Tomića, a najviše svojih uloga, ukupno 17, odigrao je u svom matičnom pozorištu Đorđe Damjanov Đekša iz Jaše Tomića. Najznačajnije glumačke nagrade su mu diploma za glumačko ostvarenje na susretima amaterskih pozorišta Vojvodine, diploma na Republičkom festivalu amaterskih pozorišta u Kuli, pohvala za glumačko ostvarenje na Fedrastu Srbije i još mnogo, mnogo toga. U poslednjih nekoliko godina uspešno se bavi i pozorišnim režijom. Pre proglašenja dobitnika plakete, ja bih zamolila predsednicu Kulturno-umetničkog društva dr. Borisa Borislavije Ulov, Jelenu Popora, da nam se pridruži na sceni. Dame i gospodine, dobitnik ovogodišnje plakete je Radovan Zubac. Molim vas, dobitnik. Kada dođem na scenu šta treba da kažem i trudio sam se da mi nikada neka situacija ne iznenadi. To oni koji su igrali sa mnom to jako dobro znaju, ali prvi put sam u situaciji da mi reči nedostaju da kažem ono što stvarno osjećam. Najlakše bi bilo da kažem zahvaljujem vam od sveg srca, ali plašim se da ta reč ne postane opšte mesto, a opšte mestima se ne veruje. A moja rečenica, hvala vam od sveg srca, je pred vama, dragi gledalci, dragi varošani, sugrađani, dragi kolege, ljudi koji se bave vođenim kulturno-umetničkog života u Jaši, hvala vam od svih srca, a to vam kažem tako, što kao i svaku ulogu koju sam igrao, izneo sam to ovako na tacni, nesebično, ne plašeći se da će jedan deo mene otići kod vas, pripasti vama i biti deo vaših srca. Hvala vam još jednom. Dve predstave koje su izborile pravo učešća na 51. Fedrasu u Malom Crniću su
Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove sa predstavom Putujuće pozorište Šopalović i amatersko pozorište Đorđe Damjanov Đekša iz Jaše Tomić sa predstavom Na sav glas. Ali to nije sve. Uspela sam da se dokopam video materijala pod nazivom Iza kulisa. Naš urednik programa Nikola sakupljao je to za svoju ličnu arhivu i iako mi je 5 puta naglasio da to nikako ne sme da ide u etar, ja ću ipak iskoristiti svoju protekciju i podeliti ovaj interesantan sadržaj sa vama. Ovim video materijalom završavamo večerašnje druženje. Volite nekog i neko će voliti vas. I sada ulazimo na samu scenu, da. Inače, ovogodišnju fetru će otvoriti predstava Na sav glas. O, tu nam je i upravnik. Upravnik je tu. Evo upravnika. Dobro veče, upravniče. Da li je sve spremno za manifestaciju? Nikad spremniji bili nismo. Da li ste imali dobar tim? Može to i bolje. Upravnik je poznat po tome da uvek kaže može to i bolje. Će? A sada se krećemo lagano ka garderobi. Dobro veče. Dobro, o, tu su i muzičari. Koji? Dobro veče. Miloše, ko je glavni kod muzičara? Stupar, basista, prosto bez basiste bend ne može da... Ne, moj Miloše, pa kad je basista bio glavni u bendu? Pa nije bio, zato i svira bas, zato što nije za bolje. A, dobro, dobro. Znači, ti si glavni? Pa nisam. A bubnjar je glavni, kažu svi da je bubnjar glavni. Bubnjar ode. Bubnjar je navuko malo, zato što ovde nemamo grejanja. Zašto nemamo grejanja? Nije ver. Da li je u toku rešavanje tog problema? Nije Verica založila vas. Da li je u toku rešavanje tog problema? U toku je. Nadamo se da će to odrati, da nam pomogne. I živela. A sada? Gde stale? U odelu otišao. Taman kad smo hteli da intervjuišemo glavnog glumca, najstarijeg ovde. Ali tu je Danka da to dočara na svoj način. Danka, možeš nam reći nešto o Stojanovoj izvedbi? Možeš slobodno slikovito. Stihovi nisu potrebni. Čuli ste? Sve je okej. Kada je u pitanju predstava Na sav glas, kao što vidite, ova tri naratora, Marija, molim te, pridruži se. Ova tri naratora uvek vuču... Naratora. Uvek vuku izgovana kad je najteže. Da. Marija najviše. A sad idemo kod jedne... ove stare glumice. Ona je malo, jedna žena vrlo komplikovana i to, ali tako mi je povremeno sankcionišemo i trpimo je i tako, ali zna ona da bude i fina. Dobroveče, Sandra. Koliko smo čuli, vi večeras radite na otvaranju Fetre, mislim, taj prateći program. Najavljujete goste i tako te stvari, da. Da li imate spreman govor? Da. Napisan? Pa malo pisan, malo iz glave, pa šta mu Bog da. Da li možete da nam otkrijete ko otvara Fetru, a ko zatvara? Fetru otvara predstava Na sav glas, Jašinskog pozorišta, jel da? A zatvara Stara Pazova. Nemam pojma kako se zove predstava, nemam ni da mi piše. Vidite, to vam ja pričam o ženi. Ona uvek krene lepo, ali to se završi onako. A dobro, to... A sada da čujete šta je glumac večeri, koji odmah nakon predstave odlazi na svoje radno mesto... odlazi na svoje radno mesto. Dario, kako ti se čini sve ovo? Da ne ide vrlo često. Pa, ja sam smiren inače uvijek. Da, ti, da, vidi, poznato je to, da, poznato nam je to, da. Ja bih samo dodao da sam rođen ko vrlo mlad. Eto. Da, dobro. Jel imate malo pritisak zbog toga što morate na posao posle predstave? 220 sa 160. Opa, nije loše, dobro. Jedna piva. Dobro. Hvala, Dario, hvala. Ostaviš celu večeru.
Da. Jao, bubnjar spustio zavesu pre početka. Bubnjar, Klose, ovo je naš bubnjar. Ovo je naš bubnjar, šef muzičara, šef tehnike, šef scene, šef svih šefova, bos, Klose! Klose, šta ima? Evo, Darko me zaposlio malo da nešto mukrivo stoji, kaže. Pa što ne namesti sam? A, hvala. Tuga se prošli, da. Dobro večer, Bojane. Kako ste? I vi ste učešće uzeli u ovoj predstavi? Vi ste? Najbitnija karika. Koliko traje scena u kojoj učestvujete? Između 10 i 12 sekundi. O, bravo. Nadam se da ću sljedeći imati da kažem bar dve reči. Dobro. Ali sama moja pojava je dovoljna, tako da mislim da očekam dobro. Nagradu za... Dobro. Za glumca večer. Da. Skromno. Gde bluze više idemo, treba da se oblačimo. Šta? Aha. I večeras na otvaranju Fetre u ulozi službenika. Naš Stole. Stole, kako ti se čini sve ovo? Predivno. Lepo organizovano. Fantastično. Kako ćemo proći večeras sa na sav glas? Vidjet ćemo. Pa sinoć si rekao neke osjećaje. Rekao sam, ako budemo večeras ko sinoć, mi smo superi. Hvala Stole. Prijatno. Nastavljamo. Krećemo se sada ka galeriji Doma kulture da vidimo da li je sve spremno za večerašnji parti. Očekuje se veliki broj gostiju, naročito iz plućne bolnice. Kao što vidite, idemo sada u tehničku sobu. Prvo da vidimo da li je tu sve spremno. Može jedan kadar ovde. Da, to je sve spremno. Stiže i predsjednica Kulturno-umetničkog društva Jelena Popar. Jelena, da li je sve spremno za večeras? Naravno da jeste uz ovakvu ekipu koju imam pored sebe. O, hvala. Izvolite, predsjednice. Jedini čovek koji radi u ovom domu kulture, jedan jedini nepobedivi, Nenad Jovčov, koji svoje vreme troši na spuštanje ovih cugova, pravljenje scenografije, neumorno radi. Kako si, Nenade? Sve vreme, dobro. Da li će biti sve spremno za večerašnju predstavu? Nadamo se, iskreno. Da li ste... Majkin, klosi. I celo veče krećemo, celo veče jurimo basistu, pa nećeš mo... Ajde, Ana, na binu. Izađi. Ako ne želiš da prilog ide pored... Zašto vi basisti ne volite kameru? Sa nama je Marko Stupar, bas gitara, na sav glas. Zašto ne voliš kameru, Marko? Pa ne znam, plašimo se kamere. Zbog čega? Ne volimo da idemo u javnost, volimo da ostavimo. Kako nastupaš u ovoj predstavi? To je javno. Pa vidiš da sam u mraku, da se skoro ni ne vidim. Alo, svetlo, dajte vam svetlo još na basistu. Dosta ste mračili. Marko, kako ti se čini sa ovo? Vidjet ćemo. A čujemo neku motornu testeru, možda se sluti. Jeste odbiti teksaški masakr motornom testerom. O, hvala Marko. Bio si veoma inspirativan. A imamo ovde i kebanu. Lepo sam rekla da ne bude gorganska, ali... A nije lepa je. Je li ono Katarina? Jeste. I pošto večeras radimo punom parom, a trebamo posle i da glumimo, svi članovi ekipe su intervjuisani. Dobroveče. I naša domaćica večeras. Ćao. Katarina Zarin, bravo Keti. Dobroveče. Kako si? Super, vidi se. Kako ti se čini sve ovo? Odlično.
Sve je super. Želim vam uspeh, pobedu. Hvala puno. Jesi spremna? Jesam. Kao i uvijek, da. Dobro. Hvala. Darko, skloni se, vata me trema. Ne mogu, Bruze, reci mu da se skloni. Skloni se, ne mogu od tebe da snimam. Idi napolje. Kako me idi napolje, izađi. Izađi napolje. Ti ćeš sad da me artikulišeš. Poštovani gledaoci, nalazimo se u... Poštovani gledaoci, predzadnji dan festivala. Mare, zvoni telefon, verovatno je plućna bolnica. Možda Bojša? E, Bojša, evo ovdje u velikoj sali, kad uđeš odmah levo kroz ta harmonika vrata. Desno, u stvari. Ne levo, ne znam gdje je levo. Desno, desno, čim uđeš. Ajde, ajde, čao, čao. S obzirom da je predzadnji dan festivala, ja i Marija smo za ova 4 dana, 5, spavali sve ukupno možda 7 sati. Nisam siguran da ćemo sutra moći da vam se javimo ovako kao večeras, pa vam ovom prilikom dok još imamo snage šaljemo poljubac i mašinu. Pozdrav!